treba. Ukoliko nisu zrele i nisu pametne, opet će se desiti ista stvar, ali eto, apelujem i nadam se da će doći do te promene, zato je taj mir bitan, tako je, očuvati mir, ali očuvati i sobstvene interese. Kad bi svi tako mislili, dakle, dovoljna je jedna strana da je naložena, pa da onda ova druga bude prinuđena nekako da odgovori. Tako da, ko to radi, pa mislim, znamo svi ko to radi. Da se mi malo manemo te strane politike, da počnemo da pričamo ono što se ovde izbori, dešava. Da, ali moram da te zamolim prvo za komentar izbora nove vlade Srbije. Šta očekuješ? Da li to vlada kontinuiteta? Da li ima nekih promena? Vidimo da su tu ljudi koji su na nekim crnim listama. S druge strane, vidimo i Milicu Đurđević Stamenkovski kao ministra u toj vladi, iako je bila na izborima, formalno je bila je opozicija, a pozvana je i prihvatila je da bude ministarka. Imamo, dakle, imamo neke promene, čini mi se, kadrovske, ali da li imamo neke suštinske promene? Mislim da je to vlada kontinuiteta, da promene nisu, nisu suštinske, da su kozmetičke, ali njih nema mnogo. Mi imamo i stare ministre koji su se vratili u suštini, sve to neka uslovno rečeno stara garda, tako da će se politika voditi verovatno u istom pravcu. U tom ekspozeu je rečeno da je to ta Evropska unija sa nekom zaštitom nacionalnih interesa. Što se tiče tih novih članova, u suštini svako o svom političkom putu odlučuje. Meni nije iznenađenje da je Milica na toj strani, mislim, mogla sam biti ja na toj strani, s obzirom da smo sa Zdravom Srbijom imali dogovor koji je trajao jedno par meseci pred izbore, pa kada su se oni prekomponovali, da kažem, u tu stranu vladajuće garniture, mi smo iz toga izašli, zato smo i propustili ove izbore u decembru, dok nismo našli nove koalicijone partnere i shvatili da nam je mesto na tom polu. Ja se nadam lično da ona kao žena i kao neka osoba koju ja to poznajem, nismo se često viđala, da će imati sluha za stvari porodične koje opet su aktuelne, one su uvek aktuelne. Dakle, 1000 puta smo govorili ovde kod tebe o tim porodičnim vrednostima, o njihovom urušavanju. Mislim, makar zbog svega onoga zašto se zalagala i imidža koji ima, to je jedne porodične žene Srpkinje, verovatno neće moći da dozvoli neke promene i ja ću rado se i njoj obratiti, dakle, Pokret Živim za Srbiju, da neke stvari koje mislimo da nisu ispravne, da se zaustave, pa ćemo videti koliko je ona tu samostalna, ali nekako osjećam bolje ona nego Gordana Čomić, ali tako nekako mislim da ćemo se prerazumeti. Apsolutno, da. Biće dosta stvari zbog kojih ćemo se obratiti.